Ulice Beograda, energije ovog grada, od ponedeljka energija će biti nekako još bolja, sigurni smo u to. Mentalno razgibavanje, dakle nova, drugačija sezona, novi radio, nove priče, verujemo, ali svakako dakle isti ljudi koji su nas na neki način budili u ovom gradu, s obzirom dakle na termin kada emisija kreće, ali su nas svakako budili dobrim šalama, osmehom, a to će činiti i nadalje. Marko Stepanović je nam u studiju emisije za Beograd. Dobar dan, dobrodošao. Ćao, hvala ti na ovoj lepoj najavi. To je, fino je čuti da će i već dobra gradska energija još malo da se poboljša. Poboljša, naročito u tim ranim jutarnjim satima, kad to baš i nije tako specifično. Da, da, pa prilično smo umorni, smoreni i nekako. Užve u saobraćaju i tako. Inače, jedva sam stigao do tebe. Da, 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 super je bilo u avgustu, uopšte nije bilo gužve. Ja zbog početka razgibavanja, ni Darko ni ja nismo išli na odmor. I ceo avgust sam proveo u Beogradu. Bilo je milina za rad. Znači, nisu gužve uopšte. Nema, ima ljudi, ali ne previše. Nema gužve, a evo ga sad 2. septembar. Čep. Da, krenulo je. Da. Ili imaš tremu, ili imate tremu? Ja sam morala da pitam tebe ovoj množini da govoriš u ime svoje lepše, bolje, kako već, druge polovine. Da, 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 pa moram, naravno. Onda sticam okolnosti, Darko nije mogao da dođe, zato što mi imamo zaista puno, puno posla. Koliko god da smo se mi trudili da stvari ne ostanu za sam kraj, ne odlučujemo mi o svemu i mora u Srbiji sve da dođe u posljednji čas. Volimo taj cajtno, to nas malo gura da budemo bolji. Tako da sam ja danas tu predstavnik. Pa, pravo da ti kažem, nemamo tremu. Možda ja delimično, ali od svog silnog posla još ne stižem ni da razmišljam o tom ponedeljku ujutru. Valjda ću imati bar nedelju popodne slobodno da malo o tome razmišljam. Darko je umeđu vremenu radio na radiju, ja nisam već 2 godine. Toliko ima? Pa da, 2,5 godine ima, kako smo nas dvojica stali sa radom. Ja sam nešto još posle malo radio na radiju. Uglavnom, 2 godine nisam bio za mikrofonom. Sad ćemo da vidimo, evo sad spremamo neke probe za vikendove, pa ćemo da vidimo kako će. Tako kažu, kao vožnja biciklom, ne zaboravlja se. Pa tako bi trebalo, da. Nadam se da će to biti okej. U svakom slučaju, jedva čekam da počnem. Sve ove visinske pripreme, što bi rekli sportisti koje dolaze pre toga, su mnogo teže od onoga što će da dođe u 7 ujutru u ponedeljak. To je već, tu smo na svom terenu. I onda više nema nazad. I onda nema nazad. Onda se nalazi kako znaš i umeš. Baš tako. Šta se menja u samom konceptu? Menja li se išta? Malo je drugačiji naziv, a dakle, da li ćete vi biti drugačiji? Naziv je drugačiji zato što se to sad zove mentalno razgibavanje 2.0. To je, meni to 2.0 uvek nešto razvuče osmeh. To ovi koji se razumeju u IT i te znaju šta je to, to je kao neka, ne znam, update-ovana varijanta, jel? Odnosno, to je naš nov početak, ali predstavljen na moderan način sa tim 2.0. Što se tiče same emisije, u svojoj suštini ne verujem da će se ona mnogo menjati. To što smo nas dvojica, mi smo tako radili od prvog dana, i sigurno ćemo se i dalje tako ponašati. Mi imamo neki svoj sistem na osnovu kog funkcionišemo. Sedimo preko puta jedan drugog, gledamo se i opet, kako bi sportisti rekli, jedan drugom nabacujemo loptu na penal za gol. Tako da tu sigurno u našem nekom samom odnosu u toj emisiji, u samom programu neće biti promjena. Ono što mi hoćemo jeste da ta emisija sad drugačije zvuči od bilo čega što sada imamo na radiju. Mi smo neskromni po tom pitanju, pošto smo stvarno bili pioniri i tad kad smo počinjali sa razgibavanjem. Evo i sad hoćemo da to bude nešto novo i da to liči na svetske radiostanice, što po kvalitetu zvuka, što po samoj tom nekom audio identitetu te naše emisije, što po kvalitetu samog programa i naša priča i muzika, sve to treba da se upakuje u 3 sata i da zaista bude jedinstveno. Ali uvek ste trajali 3 sata ili ne? Uvek smo trajali 3 sata, od 7 do 10 će ovaj put biti. Bilo je i sezona kad smo bili od 6 do 9, to je ubistveno. Ne znaš ni kad legneš i kad ustaneš. Ovo cijem to već kao je malo bolje. Da, da. Dobro. Radio Laguna, to nismo rekli. Tako je. Zapravo, mi smo napravili svoju firmu kao što smo i nekada to radili. Ta naša firma ovaj put malo drugačije izgleda. Ona se zove Podrum Media. Podrum Media iz prostog razloga zato što tu jednu sezonu kada smo radili mi kao samostalna produkcija, radili smo od Darka kući iz njegovog podruma. I to je bila sigurno najbolja i nama
najvažnija sezona u toj našoj zajedničkoj karijeri. Bilo je mnogo dobro, mi smo tad prvi put sami sebi bili gazde, isto smo radili sa više radio stanica i ponovo smo odlučili, kao pa stalno pričamo, e sećaš se kad je u Podrumu bilo ovo, pa u Podrumu smo to i sad smo logično da to bude Podrum Media, s tim što ćemo osim radio emitovanja, odnosno uopšte emitovanja radio i video sadržaja, se baviti i konsultingom, marketingom i samom produkcijom. Tako da bit će tu još stvari, ne samo emisija. Opasni planovi. Širite se na više strana. Naša je želja da se širimo na više strana, pa samim tim sad vraćam se na tvoje pitanje. Zapravo mi pravimo radio mrežu, imamo svoj studio koji opremamo ovih dana na Novom Beogradu i odatle će krenuti, ponovo je studio u jednom Podrumu i ovaj put malo smo ga još luđe sredili i odatle mi emitujemo putem internet streama na 20 radio stanica po Srbiji plus naravno Beograd. U Beogradu će to biti Radio Laguna 937, to su naši prijatelji i drugari sa kojima smo dogovorili jednu lepu saradnju, a ima još skoro 20 radio stanica, neke treba se pridruže sad kad počnemo, neke čak regionalne od oktobra. Ja svaki put ne navodim imena svih stanica, mi to naravno objavljujemo i na društvenim mrežama i po medijima, jer bi morao onda kod tebe sada donesem jedan spisak, a ovako sad ako kažem nekog zaboravim, mogo bi neko da se naljuti. Ne bi bilo dobro da nekog izostavimo. Ali u svakom slučaju, skoro u svakom većem gradu imamo stanicu koja će emitovati mentalno razgibavanje i stalno ćemo i obaveštavati naše slušaoce gde sve mogu da nas čuju. Dosta od tih stanica, to su naši prijatelji s kojima smo već radili ranije, imamo i nove neke članove ekipi. Da. Kažeš, pripreme su u toku, niste otišli na odmor zbog toga, to je negdje razlog. I sada kada gledamo određene humorističke sadržaje na televizijama, imali ste i vi svoj, nekako to se vidi da je pripremljeno i mnogo stvari je, dakle, tu negde nije spontano. Međutim, vaše pojavljivanje radijska, odnosno vaše emisije, u kojoj meri su scenaristički, u kojoj meri su spontane, odnosno biće? Mi svaku našu emisiju pripremamo, u smislu da dosta sedimo i razgovaramo, nas dvojica neprestano razgovaramo, što u samoj emisiji, što van emisije. Konsultujemo se, analiziramo, pričamo, smejemo se svemu onom što se dešava. Trudimo se da ne propuštamo bilo koju informaciju koja se u Srbiji desi. Na osnovu toga pravimo priču. Ali nemamo striktno napravljen nekakav scenarij po kom funkcionišemo. Mi se dogovorimo šta hoćemo da radimo, a sam taj neki sistem smo još odavno, ja mislim čak od prvog dana kad smo počeli da radimo, uspostavili kako to otprilike ide i puštamo sebi da imamo mogućnost za improvizaciju. Dobra improvizacija proizilazi iz jako dobre pripreme. Dakle, ništa od toga nije slučajno, ne dođemo mi tek tako i sednemo, pa kao evo vi sad, ovi se super zezaju, ko zna otkud im to da, naravno sve se to dobro priprema, ali ne striktno u nekoj formi, imamo mi neki svoj sistem po kom funkcionišemo, ali kažem, ta improvizacija dođe iz dobre pripreme i onda ta improvizacija prema ljudima šalje ono što mi hoćemo, a to je ta naša želja da se ljudi tako rano probude, da im to bude zanimljivo, da im bude smešno, da im bude zabavno, ali i da se prepoznaju u tim nekim našim pričama, jer to negde i jeste suština mentalnog razgibavanja, da se bavi našim mentalitetom, našim navikama, našim načinima funkcionisanja, međusobnim odnosima. Pa je da nešto i promenimo, ako možemo. Bilo bi dobro, da, bilo bi dobro. Naša je želja uvek da kroz šalu ljudi kažu, u čoveče, pa vidi, ovo je stvarno ovako, bre, što mi to stalno radimo? Naravno, mi to mnoge stvari provlačimo kroz ironiju i sarkazam, koji su neke naše odrednice uvek i onda možda to ne shvate svi, ali naša želja i nije da baš ono... Oni koji treba, oni shvate. Tako je, tako je. Tako da u principu to se sigurno sve neće menjati. Bilo je to i nekad, nadam se da će sad biti možda i malo, ajde da kažem, drugačije, s obzirom da smo i nas dvojica drugačiji i stariji, nas dvojica zajedno sad imamo 80 godina. Izračunali ste. Da, tačno 80 imamo i onda sigurno će to doneti jednu ozbiljnost u našem radu. Da. Još samo da pomenemo taj moment, dakle, profesionalnosti, odnosno koliko je teško da u danima kada se vas dvojica ne osjećate baš najbolje i kada stvari u vašim životima ne funkcionišu, koliko je teško stati pred mikrofon i aj sad kao da celu naciju, odnosno ceo Beograd, dignemo na noge, a i nama je teško.
mi živimo živote koje žive 80% ljudi u Srbiji. Nema nikakve razlike u tome. Imamo bolje i loše dane, imamo dane sa više para i manje para, dane u kojima se svađamo ili ljubimo sa bračnim partnerom, dane u kojima nas nervira saobraćaj ili ne znam, sve to prati i nas dvojicu. Ali to ostane iza vrata i mora da ostane. To mi nekako onog trenutka, dođu mi ujutru pa budemo mnogo puta smoreni i to nekako jedan drugom onda plačemo na ramenu tih jedno 20-ak minuta dok ne počne. I onda kad počne to nešto klikne i mi to zaboravimo i onda to vreme dok smo u emisiji ili bar dok smo u programu to se ne primeti. Naravno da to stoji i naravno da mi to i ne krijemo od slušalaca. Kad smo smoreni, smoreni smo, desilo se to i ljudi to vole. Mislim da je mnogo tih sad izveštačenih programa, naročito na radiju, gde sve kao jao, super, sija sunce, budite veseli, ako pada kiša, onda nismo, ako znate, gužve. Sa sve onim glasom koji treba, da. Tako je, i mislim da ljudi to kod nas cene, ako mi dođemo u program i osjećamo se loše. Prepoznaju se, kako ti kaže. Naravno, ne kukamo, nego prosto pričamo ono što nam se dešava i onda neko tamo kaže, pa da, ali isto si ja tako osjećam ovo jutro i to je super i zato volim da vas slušam. I onda bude lakše i još uz neku muzičku numeru, onda nekako se bar na trenutak slika učini drugačijom. Tako je, pritom jutro je najteži deo dana za svakog. To je svakako, ko ustaje tako rano ujutro i ide na posao, nije mu jednostavno. Još ako pogleda taj saldo na kraju meseca šta je zaradio, a većina ljudi ima, onda je još teže ustajati i ići na neki posao. I onda treba dati neku tu pozitivnu crtu u životu i reći, ba dobro, jeste, tako je, ali ajde sad nećemo. Ali uvijek ima nešto što želja. Ajmo nešto malo da pomerimo i da se nečemu smijemo i da nešto bude zabavno. Da zaključimo, dakle, 5. septembar, ponedeljak, 7 sati ujutru. Tako je. Radio Laguna i ostale stanice. U Beogradu Radio Laguna, znači i ove ostale stanice nisu manje vredne. Naravno, nego da pogledaju kod tebe na Facebook profilu tamo sve koje su stanice. Tako je, i mi ćemo to i stalno objavljivati, to će se čuti gde god mi budemo mogli da progovorimo od našeg programa do ovakvih gostovanja kao što je kod tebe, do naravno društvenih mreža, ali kažem, čućemo se u skoro svim većim gradovima, ima i nekih manjih sredina gde ćemo se čuti sa tim brojem stanica i kako su one raspoređene. Mogu da kažem ljudima da će mentalno razgibavanje imati praktično nacionalnu pokrivenost, jer neke stanice su regionalne, neke su jake, gradske, pa mogu također daleko da se čuju, ali tako ako sad recimo putujete negde kolima, samo nekoliko stanica promenite, ali svuda ćete nas naći. I sigurno će, kažem, još od sledeće sedmice, kada to počne i od oktobra biti još stanica, tako da moći će ljudi da nas naći. Tako da od ponedeljka se slušamo. Tako je. Hvala ti puno. Ti svaki naš korak i naše nove početke ispratiš i nas dvojica smo ti zahvalni. Hvala vama, zato smo tu kao kolegi da se podržavamo. Hvala još jednom.